Ja sam jutro ovog bota. Mogu mene više da koncentriše ova muzika, nek što im pomaže. Šta ti je, meni je top. Ali znaš šta, dobro, vidi, teško je njemu, teško je tebi, mislim, ja sam počeo lupa kod ja znam kako je to tebi. Teško ako ne možeš flow osjetiti, znaš, da pođeš, teč, jednostavno, ne znam, ja se mogu konektovati s u muziku. Mene ritam nosi i vuče me, uopšte sam igrao sam. Zato kad sam se zaletio da vozim. Ušal ta gamar, u treću spadoše gusjence, istrčaše dvojica crnaca, nabaciše nove gusjence i gas. Gedorama lete zavrću, a? Ma djete, ubriše čekićima gumenika, šur. Da ne oštete kalaj.